Kad su u pitanju žestoka alkoholna pića, odmah da kažem, znači jedna rakija može, dve su puno i znači tri su malo. Znači, jedna rakija produžava život. Kojim mehanizmom? Tako što vrši dilataciju arteriola, a rakija deluje na endotel da se izlučuje azot monoksid. I taj azot monoksid, on u stvari napravi dilataciju arteriola i on usput deluje citoprotektivno i tako dalje. I tad imamo veći input krvi u mozak. Zato ljudi kad kaže ja ne mogu da radim ako ne popijem rakiju. Ja sam pravio kuću pa znam, kaže doktor, bez rakije ništa. I on popije kafu i rakiju i posle toga ide da radi. Ali pije samo jednom jutru. I u stvari, znači, imao sam pacijenta koji mi kaže, doktor, ja uradio 2 stenta u bolnici, sve mi zavranili, ja imam rakiju, ko duša, mogu li bar jednu? A ja mu kažem, jednu možete slobodno. I to vam produžava život. I on mi donio posle viski, kaže, svaka vam čast. Rekao, bolja je rakija nego viski. Zašto? Rakija se pravi od voća, voće sunce greje, kiša pere, a viski se pravi od žitarica, vodka se pravi od krompira. Znači, što kažu Latini, medice curate, natura curavi. Znači, u medicini uvek moramo da forsiramo prirodne stvari. Znači, bolje da popijemo čaj od matičnjaka za smirenje nego bromazepam. Popijemo decvina ili 2 umesto bromazepama, lorazepama i tako dalje, dosta tih benzodiazepina. Znači, da smo fizički aktivni svakodnevno, da eliminišemo stres i vrlo bitno, da se smejemo. Znači, ljudi koji se smeju, smeh izaziva slabljenje. Znači, ljudi koji su gojazni i žele da oslabe, čak kaže ako se i prinudno smejemo, to pojedno deluje. A posebno ako znači čovjek ima razloga da se nasmeje i pravog i tako dalje. Znači, smeh je važan.